U narednoj epizodi emisije Putokaz pođite sa nama u manastir Studenicu gde ćemo otkriti šta sve krije jedan od najznačajnijih manastira Srpske pravoslavne crkve. Saznaćemo nešto više o čuvenoj vizantijsko-plavoj boji koja je korišćena za freskopis manastirske crkve. Ono što krasi Studeničko raspeće jeste ova vizantijsko-plava boja koju vidimo u pozadini i bila je jako skupocena u tom periodu. I kažu da recept više ne postoji za tu vizantijsko-plavu boju i da je kilogram ove vizantijsko-plave boje bio skuplji od kilograma zlata u tom periodu. Naučit ćemo kako se prave sveće u okviru manastirske ekonomije, a za kraj uputit ćemo se ka ispoznicama Svetoga Save koje se nalaze na obroncima planine Čemerno 10 km od manastira Studenica. Gledajte novu epizodu emisije Putokaz samo na vašoj Balkan Trip televiziji.